smatramo da ovaj skup treba da bude velika podrška ministru Trivanu, koji je prvi pravi ministar ekologije za dugo vremena. Mislim da je njemu potrebno, on je sa svim ostalim ekološkim problemima Srbije pod velikom pritiskom i jednostavno mislim da će jedna od poruka ovog skupa biti podrška njemu i podrška vladi, jer smo stigli do vrata vlade, imamo i određene nagoveštaje novog katastra mini hidroelektrana, raspoloženja samog kabineta. Mi smo tu da i njima damo podršku i ukažemo da ovoj državi sa svim problemima koje ima ne treba i problem razjarenog naroda koji se plaši i očajane, plaši za svoje reke i za svoj način života, svoju kulturu i jednostavno sve ono što Staru planinu čini Starom planinu. Posle ovog protesta sačekat ćemo odjeke, možda malo odmoriti, ali veoma je bitno ono što će se desiti u junu. Komisija Evropske unije koja će razmatrati poglavlje 27, obećala je lično Savezu u našoj prepisci i u našoj komunikaciji sa njima da će prvo pitanje koje će postaviti našem pregovaračkom timu biti pitanje Stare planine i reka Stare planine, a zatim sve od ekoloških problema u kojima je Srbija krcata.